je, bo to a jak? Jakie? Velik dunavski pravi. Moramo ga umoriti malo da ga ne pocepamo. Ajde, bucko. Valjda je bucko, nisam još vidio. Nisam vidio što je. Valjda je bucko. Tu je, ajde. Jeste, bucko je, to lep. Nećemo ga osiliti nikako. Jebo to a jak? Jak je? Došao je na salvo. Vidite. Lep komadić. Sad ćemo probati da ga... Kak je ovaj, baš jak. Osjetim kako je snažan. Ajde Bucko, napolje! Pustit ću te. Svoška ko... Ajde, napolje, ajde. To. Evo ga. Debeli Bucko. Pogledajte vi, ljudi, koliki je on. Pogledajte. Evo koliki je. Ovo mi je novi rekord. 100%. Izvodimo salmu. Ujebota, ali se snažam.
lupo i na lupo. Čekaj, moram te držati nekako. E, odlično. Jedna udica je izašla. Jedna je izašla. Evo je. A druga, dobro. Tu je druga. Evo je. Ok, salmo. Pet. Salmo pet i fucu. Idem po metar da ga izmerim i puštam ga. Početka 60 cm. Ajmo nazad. Puštanje. Sve malo. Ajmo. Idemo nazad. Da dođeš veći. Sve malo se i umorio. Evo ga, odlazi. Sad ćemo. Sad da ga dotaknem štapom, odleteće. Sad leti. Evo ga, ide. Ode. Evo ga. Otišao. Ćao, Bucko. Malo mi je mašinica zašla u pesku. To je moja mašinica, moja Fox Rage Prism, Salmo 5. Mnogi je kude, mnogi je hvale, ja mogu da je hvalim. Stvarno, često dođu bucovi na njim. Idemo dalje.